primeiro virou isopor. Alo, dečko, pomeri to BMW, alo, to šta pa na me. Ne, grujci, ba, žitvojci. Dečko, pomeri to BMW, ide zlatna pa na me. Došao je bende. Patiš kako hoćeš. Roći. On je pričao za tonom. Šta ne spije? Šta si obrisao? Nisam, ovo je moja. Još te lepa moja matka. Da, ovo moja nešto kada rično. Ovo to je pregrženo. Ovo je jasnih slučajeva koji su sviđa. Jednokovo,